Ćao društvo, pretplatite se na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obavještenja kad god izbacim novi video. Priključite se mojoj Roblox grupi hashtag KingsQuad, zapratite me na Instagramu, upisan sam KingsJavan. Ako želite da zajedno igramo Roblox, zapratite me na Robloxu, upisan sam KiraArenu. Ako želite da gledate kako igram i neke druge Roblox igrice, pretplatite se na moj drugi YouTube kanal KingsJavan 2. Okej, ljudi moji, danas nam stiže najnoviji update u Adopt Me, ljudi moji. Znači svake nedelje postavljaju neki novi update i ovaj update se ne tiče životinja, u stvari tiče se životinja, ali tiče se i ostalih stvari, tiče se vozila. Da, u pitanju je najnovija verzija našeg inventorija. Kao što vidite, naš inventori je okej, ali 100% može da bude bolje. E pa danas će naš inventori da bude još bolji. Znači, pokazat ću vam video koji je Adopt Me postavio na svom Twitter nalogu i naravno tiče se inventorija, tako da idemo odmah da vidimo šta se to zapravo dešava i šta će to nama danas da dođe u Adopt Me. Tako da idemo odmah na Twitter. Okej, ljudi, evo me na Twitter i kao što vidite, Adopt Me je pre 10 sati, to je 19. aprila 2021. u 10:16 rekao, to jest napisao New mini update coming tomorrow, better backpack. Znači, novi mini update tiže sutra, bolji backpack, bolja torba ova gde nosite stvari, to jest bolji inventory u prevodu. U ovom update-u ćemo da imamo favorite, znači to ako ja ne grešim, znači na primjer ako imamo, na primjer evo ja najviše volim narvala i flaminga, znači imat ćemo opciju da kliknemo na zvezdicu i onda će te dve, na primjer za mene dve životinje, narval i flamingo, da izađu prve u inventory. Mislim da to znači to favorites, znači onda item stacking, znači ovo je kao nešto da slažemo neke stvari, ne znam tačno kako bi ovo išlo, možda kao ako imamo puno jabuka, možda kao imamo opciju da imamo samo jednu jabuku, ali da nam piše ispod jabuke kao imamo još 10 jabuka, razumete, da ne bude ono da je ceo inventory pun jabuka, nego da imamo samo jednu jabuku, ali da u toj jednoj jabuci ima više jabuka. I onda new tool tip, okej, ne znam što je ovo new tool tip, tako da to ćemo morati da saznamo kada izađe update, ali Adopt Me je također izbacio i video, tako da sada ćemo da pogledamo video. Okej, ljudi moji, znači evo nas na TikToku, zato što se na TikToku bolje vide stvari u videu, tako da nebitno, uglavnom. Znači, kao što vidite, evo ga, ljudi moji, ovo je novi inventory, to jest kako će da izgleda, pogledajte, evo nova opcija favorites, ljudi moji, to je ta nova opcija, jedva čekam ovo, pogledajte kako lepo izgleda, vidite ovdje imamo kao jedan od dva, znači na drugoj strani ima još neke stvarčice, tako da wow. I vidite ovo, pogledajte, znači ikonica zeca, piše da je rare, piše da je newborn, can ride neon i can fly. Wow, ljudi moji, kako ovo dobro izgleda u stvari. I onda vidite kada tradujemo, vidite, i onda ljudi, i onda kada vi tradujete također vidite ovu, ovako će da izgleda, znači neće biti ništa staro, znači ovako će da izgleda, tako da iskreno, bukvalno predobro, pogledajte, znači wow. I vidimo i vrednost, koja je vrednost, vidite, predobro, ovo je stvarno mnogo dobro, ali nisu nam ništa dalje pokazivali, mislim, to je to, tako da nisu nam pokazali kako će sve to da radi, ali iskreno, fantastično je, zato što sada možete bolje da vidite koje vrednosti su životinje, šta su, da li su fly, ride i to, sad je mnogo jasnije. Mnogo lepše za nove igrače koji, znate, prosto ne razumiju šta znači ovo NFR, razumete. Ja to nisam, kad sam počeo Adopt Me, kada su izašle životinje, kada je to sve bukno, ja nisam znao šta znači NFR, mislim NFR, šta NFR, NFR. Ali sada će lepo sve da se vidi i sada će svi videti šta je i koja je vrednost. I mnogo mi se sviđa kako su to sve napravili, kako to sad izgleda čistije, jasnije, mnogo, mnogo dobro, iskreno, i pogotovo mi se sviđa to što Adopt Me svake nedelje postavlja neki novi update. A ljudi, sada ćemo da vidimo šta su oni to odgovarali na komentare što se tiče ovog novog update-a. Ovako, hvala vam za update. Stari inventory je bio nekako čudan i ovaj slaganje stvari će biti mnogo koris. I onda je Adopt Me rekao da nadamo se velikom upgrade-u, to jest poboljšanju za tradere, to jest ljudi koji se traduju sa velikom
velikim, sa velikim prostorima u inventoriju, tako da sviđa mi se to što ćemo moći da vidimo šta oni znakovi, to jest simboli znače na životinjama, zato što to će biti super za ljude koji su novi u tradeova. Zato što postoje ljudi koji ne znaju šta to znači i ovo će mnogo pomoći zato što je sve jasnije i sve se lepše vidi. I onda je Adopt Me na ovu poruku odgovorio i nadamo se da će zaustaviti neke skemere. Ovaj update će sigurno zaustaviti neke skemere koji skemuju tako ljude koji ne znaju baš tačno koje su vrednosti životinje, ovo ono, šta je fly, šta je ride, razumete? Ovo će također da pomogne i tim ljudima, pogotovo ljudima koji su novi i pomoći će, to jest neće pomoći skemerima, tako da mnogo mi je drago što Adopt Me stvarno brine za svoje igrače. Sviđa mi se ovaj update, čak i ako su neke male promjene, sviđa mi se što će napraviti tradeovanje mnogo lakšim i boljim. I oni su rekli, drago nam je što to čujemo. Jeste, ovaj update će stvarno da napravi tradeovanje lakšim i lepše će sve da izgleda. Kada otvorite inventory, lepše će da izgleda, lepše će da izgleda za oko, a bitno je kako to izgleda na oko, razumete, to je stvarno mnogo bitno. I iskreno, ove stvari su stvarno lepe i pogotovo ovo Irem stacking što ćemo moći da slažemo stvari, to jedva čekam da vidim, zanima me kako će to zapravo da radi. Ok, ovo je malo zbunjujuće zato što malo je gramatika malo wow, ali osoba je htjela da kaže da želi kao funkciju da Adopt Me napravi za ovaj inventory da mi možemo da vidimo na primjer opciju i kao imate ono sve životinje, imate tu opcije mega fly ride neon i na primjer kliknemo na neon i onda nam se pokažu samo životinje koje su neon. I onda je Adopt Me na to odgovorio, o, sjajna ideja, možda u nekim narednim update-ovima za inventory. Tako da, ljudi moji, ovu opciju da mi vidimo samo neon životinje, fly životinje, ride životinje, bi možda i mogla da stigne u Adopt Me, ali to neće stići u ovom update-u, ali u nekom od narednih update-ova što se tiče inventorija, možda i bude, bukvalno su rekli. Tako da, veoma zanimljivo i veoma uzbudljivo. Ok, i ovo ostalo, mislim, ovo ostalo je ništa zanimljivo, ovi su rekli su hvala, jej, uvu, i ovo ostalo, znači samo sam vam rekao ove stvarčice koje su bitne, to jest koje su zanimljive. Naš inventory će konačno biti mnogo lepši, vidite kako, mislim, ovo sad nekako izgleda, ne znam, nekako čudno, mislim, ok je i ovo, ne bunim se ja, ali mislim da će ovaj novi update biti mnogo, mnogo bolje, to mogu da vam garantujem. Danas više ga nema, znači to jest od 4, 5 ili 6, 7 sati više neće biti, tako da, ljudi moji, pozdravite se s ovim inventorijem, više ga neće biti, jedva čekam da vidim ovaj novi update i naravno da snimim video, tako da to bi bilo to, ljudi, mi se vidimo u sljedećem videu, čao! Ok, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa, ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Moje današnje pitanje za vas je da li ste uzbuđeni za ovaj najnoviji update koji nam stiže danas, ne znam tačno koliko sati, ali danas stiže, pišite mi u komentarima, a mi se kao i uvek vidimo u sljedećem video. Ciao!